Tradicionalna dečja nedelja u Vranju pod sloganom da pravo svako dete uživa lako završena je sportskim aktivnostima. Ispred Saveta za bezbednost saobraćaja grada Vranja, gradonačelnik dr. Slobodan Milenković uručio je deci preškolske ustanove Naše dete svetlo odbojne prsluke u cilju bezbednosti u saobraćaju. Danas delimo svetlo odbojne prsluke da jednostavno vozači imaju u vidu i da poveća se oprez prilikom vožnje, da se budu, da mališani budu vidljivi, ali s jedne strane, a s druge strane imat ćemo i drugi niz aktivnosti, sve u cilju edukacije mališana o upoznavanju saobraćajnih propisa. Zaista je lepa slika, lepa scena i mislim da smo ovo lepo uklopili da u okviru dečije nedelje upravo sada delimo ove prsluke. U skladu sa nacionalnom strategijom koja se sprovodi na nivou države, želimo da smanjimo broj povređene dece u saobraćaju. Potrebna je kontinuirana edukacija o pravilima ponašanja u saobraćaju, istakao je gradonačelnik. Svedoci smo da je sve veća frekventnost saobraćaja u samom gradu. Grad je takav kakav jeste što se tiče ulica. Mi pokušavamo da upravo kroz strategiju i razvoj mirujućeg saobraćaja napravimo jedan red. Što se toga tiče, uvodimo mnoge saobraćajnice koje da budu jednosmarne, da se smanji na taj način frekventnost, ali nije samo to dovoljno, potrebna je edukacija koja treba da bude apsolutno kontinuirana. U realizaciji ovogodišnje dečje nedelje učestvovala je i organizacija Prijatelji dece Srbije, a pokrovitelj je Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja.